Jedva sam čekala da nam zatvore gore iz hidroelektrane i da možemo najzad da se kupamo. Zato što volim reku, zato što je reka naša, zato što treba da je imamo svake sezone, da se kupamo, da uživaju svi Piroćanci, deca naša, kao što smo i mi odrastali uz reku, uz Kej, eto zato.